svako kad pogleda predstavu može da izvuče nešto za sebe i nešto o svom životu. Nije jednostavno imati neku viziju, maštati i živeti realnost. Tako da, naravno, čovjek treba da bude optimističan, da veruje u neko, ajde kažemo, bolje sutra, da se ne prepušta i da nije ništa strašno, da teži ka svojim nekim idealima i vizijama života. Sad, naravno, sudbina će doneti šta donese, ali uvek treba biti negde optimističan i boriti se kroz ovaj život kakav god da nam je ponuđen. Nažalost, kad bi ovde bili racionalni, svi bi mogli davno da sednemo u onu fotelju što moj lik kaže i da sa samovarom jadikujemo i čekamo ništa. Ali ipak čovjek treba da se pokrene, da makar u svom malom svetu u sebi napravi nešto lepo, jer život je samo jedan, mislim, mi treba ga živeti makar sa malim stvarima, ali da čovjek bude srećan i zadovoljan.